i plesne izvukli. On je rekao, ja ću Brazil, izvukli tebe. Posle toga se Miljana probudila. Gde se okomunio i hteo opet da se menjaju. To sad ne pričaš, pričaš o drugoj stvari. Ponovo, sad praviš digresije. Ona pravi digresija namerno. Mislim da smo mi debili svi. Ne, ne. To nije ni poenta. Vidi, Maša, Jelena Golubović 2. Slušajte. Onda nebitno to sa pesmama. Jedna je Jelena Golubović. Prvo mesto, prvo mesto, prvo mesto. Prvo mesto. Onda je bilo to da sam ja bio u pozonu što da ne, kao Brazil može Jelena ovo ono. Međutim, je bilo ovo gori vatra na kraju. To ti je to, može Jelena. Ko si ti da odrećeš da li može ili ne može Jelena? Ništa nije tražila Matora. Matora je rekla sve jedno. Znači, sve mi jedno samo da učestvujem u zadatku, neću zadatak da... Matora je rekla... Prva za nemenjanje. E, rekao sam to. Matora je rekao sve jedno, može... Da ne bi mene da napušaš, Jelena. Može sve jedno. Ne možeš ti da kažeš, može sve jedno. Isto tako kod za krevet, ono, znaš da namještaš, a da mene prethodno ne pitate. Jelena, ovde je on rekao, će kad se menjaju parove, ja sam rekla samo da učestvujem u zadatku. Oni me briga s kim će da budem. Ja ništa nisam kriva. Poenta je da je ništa tu loše. Jelena je da ja s Miljanom, ja sam cool sa Matorom, to je bila cela ideja. To što se ona iskompleksirala, to nema veze ni sa čim. Ja sam prva da ne menjam nekako. Znači, ja iskompleksirala, samo sam pokazala da nisi profesionalna ni malo. Nisam profesionalna, ali ti si kompleks. Da, ko misli onda da nisi kompleks, on je debil isto. Egomanijak, drago mi je. Šta god, ja nisam kompleks. Znači, ja sam samo rekao da bi mi bilo neprijatno s tom na Bini. To sam jednom rekao tebi ovde kad si prišla. Pa to govori o tome, brate, da nisi jedna profesionalna. Pa onda pokrijem narukvice i to. Slušaj, druga stvar... Šta platiš? Druga stvar, nemoj šta ona imala tu da radi na toj pesmi Gori vatra. Ja sam zamišljao sa Matorom gotivnu priču. Ja imam 2 metra, ona ima pola metra, to je zanimljivo. Ja i Jelena definitivno nismo zanimljivi nikome. Tako da, eto, to je bila cela poenta ove priče. Da, baš je onako, me Matora za Gori vatra, znaš. Jeste, ja i Matora, 2 metra i ona pola metra na kolena skačemo. U svakom slučaju svaka bi ti bila gotivnija nego ja. Mene samo zanima zbog čega ne možeš i zbog čega ti misliš da si produkcija, pa me misliš da možeš da lurdu učestvim. Smaraš me, smara me tvoj vibe, smara me tvoj fore. Pa voli me, kurati ti mene, care, smaraš i sve, smaraš me. Smaraš me, ali ovo je jebeni zadatak koji sam htela da odradim za sve. Smaraš me, ali ne. Smaraš me, tvoj smisl za humor je minus 10. Tvoj smisl za humor, care, ali ti ga nema, pa jebi ga, kiprice koje ti jede. Ko je sledeći, ko će ona to kaže, to ti jade sledeći. To kažem, to je jedino što dobro. A Luna kaže da se Sanja, da se ona javila. Ko je sledeći? Sanja? A kad sam ja? Ko se Sanji to kaže? Hoćemo Kijera, Sakrona, Dijane, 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 D